koliko sam najviše para zaradio na kocki? Dobro je, nije pitanje koliko sam izgubio. Pa najviše sam zaradio za jedno večer, tad sam se bavio, igrao sam Texas Hold'em profesionalno. Na jednom turniru u Hrvatskoj sam zaradio 25.000 eura. A koliko si potrošio? Pa tu noć smo posle igrali cash game, izgubio sam 30, tih 25 i svojih 5. Tako da sad ću vam reći, kocka je jako ozbiljno. Ako se ne vjerujem, ti si se čak i lečio. To dobro lečio, išao sam na neke. Da. Sad ću vam reći, kocka je jako ozbiljan porog. Američki psiholozi, na primjer, daju određen procenat za izlečenje od narkomanije i od alkoholizma, 0% je za kockare.